Krasimir Cvetkoviću, dobar dan. Dobar dan. I srećan rad. Hvala. Dobro, ovo je smišljeno dobro da se pokaže šta ima Radnički, da vidimo ko su treneri i da naravno saznamo kako ćete dalje. Očigledno se donekle menja politika i odnos prema deci. Tako je, znači ovo je nešto što nam je i falilo, neki marketing škole fudbala. Imamo dosta dece, pa zašto i da se i ne pohvalimo. Znači, da. Mislim da ima preko oko 150 dečaka od pred Petlića do omladinaca. Neki su u prvom timu, neki treniraju, znači, posebno sa omladincima. I trebaju nam, znači, malo i ovakve neke manifestacije da poboljšamo i kvalitet. Vi vodite koju selekciju? Ja vodim sad kadete. Znači, to je kadetska ekipa. Vi preuzimate kako deca? Da, vodio sam Petlića, vodio sam Pionire, sad radim sa kadetima. Radio sam s njima dve godine, ovo je već treća godina, na obostrano zadovoljstvo nastavljamo rad. To je dobra generacija, mada su neki igrači i otišli iz te generacije. To je Spartak Subotica, Radnički Niš, Popovac, ali i pored toga što su nam otišli ta četiri igrača, mi smo, da tako kažem, dobri. Počelo nam je prvenstvo, tri kola smo već odigrali, dve pobede i jedan poraz. Izgubili smo sad za vikend u Vranjskoj banji i nezasluženo, vodili smo 2-1, promašili dosta šansi i posle smo nas kaznili, tako da smo mogli da imamo čak i 9 bodova. Ali ja sam zadovoljan. Dobro, važno se radi. Radi se, deca. Vi tu kombinujete i kadete i podmladak. Pa sad smo ih odvojili, znači ima grupa, velika grupa, ja imam 20, 22, 23 igrača u kadetima, omladinci su 15, 16, tako da radimo posebno. Eka, sa srećom, pratit ćemo. Hvala.